ako ne spuste cene! Pozivam sve ljude u svim gradovima da urade ovo isto, spontano, sami, neka mi se jave, neka pošalju snimke, ja ću da obradim. Kada bude se svi skupili, znači ljudi, onda ćemo da otići tamo gde treba, to je Beograd, i da im kažemo da više nećemo ovako da živimo. Zašto da nam drugi kroz...